Gost nacionalnog dnevnika, ministar unutrašnjih poslova Republike Srbije, gospodin Nebojša Stefanović. Dobroveče, saslušali smo našeg Mladena. On prati situaciju, kao što znate, iz večeri u veče. Govorio je i o pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova i o njihovim novim angažovanjima. Dakle, policajci su poslednjih dana našli u situaciji koja nije uobičajena i drugačije od uobičajenih uslova u kojima rade. Da li policija uspeva da se izbori i sa ovom situacijom? Dobro večer. Pa rekao bih da su policajci širom sveta sada imaju više zadataka i više dužnosti koje moraju tokom 24 sata da obave i naravno da je to veći pritisak na njih, više posla, znači naravno i više angažmana, možda i duži rad i naravno moramo da primenimo i posebne mere da ti ljudi ostanu zdravi, jer ako, da kažem, se neko od njih razboli, nemamo uvek moguću brzu zamjenu za neko ko radi policijski posao, jer da neko mora da ima i određeno trening, školu ili centar za osnovnu policijsku obuku ili policijsku akademiju, tako da vodimo račune o tome. Naravno, novim merama vlade, policijski čas, kako se to kaže u narodu, produžen je, dakle, on sad traje od 5 sati popodne. Takođe, nema okupljenja na javnim površinama, to znači u bilo kom parku ili bilo kom mestu okupljenja sportskim terenima, da kažem, unutar naselja ili bilo šta slično što može da se iskoristi za okupljanje građana, upravo sa ciljem da ljudi ne izlaze. Dakle, da se ne okupljaju, da i kada izađaju, kada u onom doba dana kada je to dozvoljeno, da ne idu u grupama, da prosto imaju što manje kontakata sa drugim ljudima i da sprečujemo da se zaraza širi između ljudi koji možda i jesu nosioci, a da to ne znaju. U odnosu na prvu noć kada je uvedena ova mera, evo već sinoć i danas, kako čujemo od Mladena, situacija je drastično drugačija. Po vašim saznanjima, kako građani Srbije poštuju ovu meru i na kakav odziv ste naišli? Dakle, rekao je Mladen da upozoravaju pripadnici policije preko megafona ljude koji se u nekom određenom trenutku nađu na ulici, da počinje policijski čas ili da je počeo i da ih mole da se odluči. To radimo bukvalno čitavog dana. I upozoravamo ljudi i kada nije policijski čas da se ne okupljaju i tamo gde primetimo koncentraciju građana, dakle da imamo više ljudi koji su zajedno i koji na bilo koji način ostvaraju kontakte, da to ne čine, baš zato da bismo uspeli da zaštitimo njihove živote. Jer to su cilje mera da se zaštite živote. Takođe, molimo ljude da poštuju policijski čas. Ja znam da svako želi da pronađe način da na bilo kom momentu produži to 5 minuta, 10, 30 sat vremena, ali treba ljudi da znaju da time povećavaju rizik da se neko zarazi i da oboli od ove bolesti. Prosto, apel je svima. To što, da kažem, u onom periodu dana, da kažem, od 5 ujutru do 5 popodne, imate mogućnost da se krećete, probajte da to činite što reći. Probajte to zaista bude neophodno, naravno, i da ostatak vremena provodite u svojim domovima ili tamo gde već možete, na način da budete vi bezbedni i bezbedni ljudi oko vas. Veliki broj ljudi, mogu da se zahvalim velikom broju ljudi, građana Srbije, koji ozbiljno poštuju policijski čas. Dakle, imali smo prve noći više posla u smislu upozorenja. Tokom već druge noći smo imali manje onih koji su kršili policijski čas, ja mogu da vam kažem, da smo imali, da kažem, tokom druge noći 1151 upozorenje, 187 podnetih krivičnih i prekršajnih prijava i 154 osobe uhapšene. Dakle, imali smo veći broj aktivnosti, ali mislim da su građani Srbije dobro razumeli poruku države da prosto ovo ne bude bilo kakva šala, da je ovo vrlo ozbiljna situacija i da ove mere nisu uvedene da bi se nekom nešto ograničilo, nego upravo da bismo ljudima spasili život. I molim vas da pratite ono što govore lekari i, da kažem, država Srbija, ono što im se govori svakoga dana, jer upravo su to mere koje donosimo kako bismo uticali da njihovo zdravlje bude što bolje. Dolazimo do sledećeg, da tako kažem, problema. Evo i gospodin Kon, koji je malo pre gostovao u nacionalnom dnevniku, kaže preko 300.000 ljudi vratilo se
u Srbiju iz inostranstva, dosta njih, pretpostavljam, iz žarišta epidemije u Evropi u ovom trenutku. Na vaša pleća je, da tako kažem, pale su i one preporuke Ministarstva zdravlja, čak i naredbe o samoizolaciji. Na koji način policija kontroliše te ljude koji imaju propisanu meru samoizolacije, jer dolaze iz takvog područja, i na koliko problema tu nailazite, ili pak s druge strane, evo, obradujte nas, da li nailazite na saradnju? U startu smo imali ogromne probleme, moram da kažem to, zato što smo mi vrlo rigorozno, i to radimo i danas, naravno, proveravamo svakog kome je određena mera samoizolacije, koji je došao bilo od kuda iz inostranstva. Dakle, naravno, oni koji su došli iz žarišnih područja, njima je određena mera 28 dana. Proveravali smo svakog više puta dnevno telefonom, pešačkim patrolama, legitimisanjem, obilascima i svim ostalim, dakle, metodama kojima smo želeli da utvrdimo da li ti ljudi zaista provode na adresi koju su prijavili vreme ili ne. Bilo je, naravno, privođenih lica. Imali smo u startu, u prvim danima, probleme gde da odredimo pritvorske jedinice, odnosno zatvorske jedinice, kada ti ljudi budu osuđeni ili, da kažem, bude na bilo koji drugi način izrečena mera njihove izolacije u karantine, gde da to bude. Kako da ne ugrožimo druge ljude koji su tamo zdravi? Dakle, imali smo užasno mnogo tehničkih problema, imali smo mnogo problema koje smo rešavali u hodu, jer se sve dešavalo sa velikim brojem ljudi. Dakle, 320.000 ljudi je došlo. Jeste jedan veliki deo ljudi u tom periodu izašao iz zemlje, ali veliki broj ljudi, 320.000 ljudi, ušlo u našu zemlju. Naši apeli svima su bili da ne putuju, da ne idu, da se probaju da se snađaju tamo gde su se zatekli u tom momentu. I mnogi su i posle tih apela na bilo koji način, pa makar i na silu, hteli da se dočepaju Srbije i da na takav način možda i ugroze zdravlje drugih ljudi u Srbiji. Naravno, da vodimo računa o svim našim građanima i hoćemo da pružimo brigu svima, ali moraju da razumeju da kršenje, pošto smo imali tih slučajeva, dođu ljudi iz inostranstva i onda ga vidimo, recimo, imali smo, mislim, prethodne noći tuču dva ili tri maloletna lica, od toga jedno lice iz Švajcarske kojom je bila određena mera samoizolacije. I kako vi sad objasnite tim ljudima koliko oni štetu čine? Dakle, ne samo što su načinili prekršajno i krivično delo, što ovako vreme nalaze momenat kada se ljudi bore za živote da izađu u tokom noći da se tuku, nego krše, odnosno nije važno ni u koje vreme, znači možda potencijalno krši policijski čas i još gore krše mere samoizolacije. I ti ljudi mogu da prenesu bolest nekome drugom. Kako oni znaju da li jesu ili nisu? Policajaca nemamo milijardu, kao što nemamo ni medicinskog osoblja. Moramo da štitimo naše zdravstvene radnike, oni su prva linija odbrane od ovoga. Mi moramo da učinimo sve što možemo da njihovi životi i zdravlje pre svega budu zaštićeni. Takođe, pripadnici policije, vojske, svih onih drugih ljudi koji su, da kažem, na zadatku, koji nam spremaju hranu, koje rade na tome da imamo, da kažem, koliko toliko normalno snabdevanje svim ovim sredstvima. Vidjeli ste, juče smo imali, dobro se pokazalo ova aktivnost što smo zamolili naše najstarije sugrađane da ne izlaze uopšte. Dakle, za njih važi ta vrsta zabrane koja služi da njih zaštiti od, da kažem, od svih ostalih, pre svega, odnosno zaštiti njihove živote. I imali smo juče dobro organizovanu aktivnost od strane države da oni faktički od 4 ujutru do 7 da se snabdeju, da odu u prodavnice. Ali da budu u svom okruženju, dakle ljudi koji su već u izolaciji. Ti ljudi sa maskama došli, da kažem, vrlo disciplinovano, držali rastojanje jedni između drugih, na vrlo ozbiljan i odgovoran način se ponašali. Iako je i to rizik, dakle, iako je to rizik takođe, opet je to bila, da kažem, ova mera koje je država donela da bismo olakšali njihovo snabdevanje. Mi destimulišemo i to. Dakle, mi građane pozivamo da ni to ne rade. Dakle, to je samo onako bila kao jedna nužna mera. Vidjet ćemo da li će ta mera i dalje trajati. Mi smo uspostavili volonterske centre i tu hoću se zahvaliti svim ljudima iz svih opštine i gradova Srbije koji zajedno sa, znači, lokalna samouprava, policijska, vatrogasna stanica, zajednički sa svim volonterima rade da uspostave sistem gde će ljudi odlaziti da završe posao umjesto njih. Dakle, pozovite volonterski centar. Ako ne znate telefon, slobodno se obratite na sistem 192 gde će vam dati informaciju o broju telefona. Sada u svim gradovima opštine imamo volonterske centre. I tokom dana, kada je to naravno realno, to treba da bude centar
ne mogu da kažem da će to neko biti na raspolaganju. Jasno, vi sad upravo pričate o još jednom zaduženju koje je palo na pleća srpske policije. I lokalnih samouprava. Ali policija se u okviru svojih nadležnosti naravno sada bori sa pojačanim onom što ispada u domen, dakle, i raznorazne vrste kriminala, ali i društvene mreže i lažne vesti postali su, čini se svima nama, veliki neprijatelj. Evo, pre nekoliko dana smo imali situaciju lažne vesti o nestanku goriva ili o tome da neće biti goriva i tako dalje, gde je policija morala da reaguje verovatno na potpuno drugačiji način, da se zaokuplja takvim stvarima gde smo dezavuisali javnost, gde je javnost došla do panike i tako dalje. Nažalost, bilo ljudi koji su... Koliko ima takvih slučajeva? Nažalost, imali smo 6 slučajeva, da kažem, vidljivih i gledali smo da tužilaštvo je naravno odlučivalo o tome koga će kvalifikovati za koje delo, kome će kvalifikovati koje delo i koga ćemo goniti za to, ali u suštinu smo se trudili da pronađemo one koji su izvor informacije. I ja zato molim još jednom građana, imali smo 6 slučajeva gde su nosili ljudi paniku. Evo, bila je ta informacija, nema goriva na pumpama. I onda ste imali bukvalno za 15 minuta na svim pumpama ogromne gužve, prvo rizik prenošenja bolesti, drugo vi ljude uznemiravate, kažete im nema jednog važnog energenta, nema nečega što je važno za njihovo svakodnevno funkcionisanje. I naravno se sve ispostavilo kao lažno. I znate, čak nema ni dovoljno odgovornosti kod tih ljudi koji treba kažu izvinite, da, pogrešili smo. Lagali smo ljudi, izmislili smo, nismo dobro proverili. Bilo šta da kažu, ne. Nema ništa. Onda dalje imate čitavu kampanju posle pokušaja da se to faktički na neki način oprave. Što se hapse ti ljudi koji su samo napravili još veći rizik? Nema potrebe. Očigledno se mere uvode po redu prioriteta i naravno zna se ko je zadužen da o tim merama raspravlja i ko je zadužen da ih donosi i da snosi za njih odgovornost, te je naravno na red došlo i ono što stvarno predstavlja, posebno u velikim gradskim sredinama, problem, ali i to ste rešili. Dakle, vlada je odlučila da vlasnicima kućnih ljubimaca omogući i šetnju nakon policijskog časa. Sad pročitaću da ne bih nešto pogrešno izgovorila. Između 20 časa. Ja ću vam reći. Ajde, izvolite. Pre svega hoću da zamolim ljude... Ali došao je red na to, hoću da kažem. Ja hoću da zamolim ljude da ne pretpostave život kućnog ljubimca životu ljudi. Prvo to želim da kažem ljudima, da budem potpuno jasan. Mi jesmo doneli ovu meru. Ja ih molim da se i uzdržavaju koliko je moguće više da je ne primenjuju, odnosno da je ne koriste. Da se ne koriste, inače okupljene nikako, ali inače ako mogu da završe sve što mogu do 17 sati. I ovo zaista nije mera koju smo mi donali da bi se nekim iživljavali. Prosto pokazalo je svetsko iskustvo, iskustvo koje smo videli u drugim zemljama, da je svako okupljenje, svaki izlazak, da postoji rizik. I rizik da vi kasnije u kontaktu s drugim ljudima prenesete na veliki drugi broj ljudi virus. Dakle, hoću da vam kažem, jesmo doneli, sve mere treba da se pridržavaju ljudi, bukvalno to da bude od 20 do 21 sat, najbliže moguće vašoj zgradi, 20 minuta, to ne znači da zloupotrebite pa da probate budete jedno 5 sati napolju, jer ćemo i te slučajeve procesuirati i goniti. Dakle, hoćemo da ljudi to urade odgovorno i ozbiljno, znači da to bude zaista potreba da završite nešto što je važno za vas, ali da to bude u 20 minuta i da to bude najkraće moguće, dakle, i da se odmah vratite u svoju kuću. Ako bude potrebno, dakle, ako vidimo da se ova mera krši, ako vidimo da se na bilo koji način zloupotrebljava, ja ću lično predložiti da se ona ukine. Naprosto, životi ljudi su najvažniji. Ali, naravno, da Republika Srbija vodi računa o svim aspektima, pokušavamo da nađemo modele u kojima će ljudski životi biti najmanje ugroženi, a da određene stvari koje su ljudima potrebne, jer smo svesni određenih stvari koje se dešavaju, jer ja sam video po izveštajima policije, ti ljudi su vrlo često i posle policijskog časa pokušavali da izađu sa životinjama napolje. Da li ste primetili da ja i vi večeras pričamo o zloupotrebama umesto da pričamo o tome koliko je... Manji je broj zloupotreba, mnogo manji je broj zloupotreba od onoga koliko su disciplinovani ljudi koji poštuju sve ovo. Dakle, to što neko smatra da treba da zloupotrebi sve ovo i da misli da njemu se ništa neće desiti ili on nikome neće preneti, nažalost imali smo situaciju u drugim zemljama da vidimo kako to izgleda. I ja mislim da ljudi treba da budu svesni i odgovorni, da gledaju šta su posledice u zemljama u kojima je bilo manje odgovornosti i manje discipline.
mi moramo da pokažemo disciplinu kao ključna narod. Reč. I ja zaista hoću da se zahvalim najvećem broju ljudi, ogromnom broju ljudi u ovoj zemlji koji su to shvatili vrlo ozbiljno i koji se na takav način ponašaju. Što naravno ne znači da i dalje nemamo one koji misle da će na neki način, ja ne znam zašto ljudi misle da će time prevariti nekoga, da li će izigrati policiju ili neko koji kontroliše, pa ne radi se ovo da bi vas policija kontrolisala. To vam je kao u saobraćaju, pa ne vezujete pojas da ne biste zbog platili policajca. Kaznu, tako nego je. Da bi zaštitio vaš život. Dakle, molim vas, moja molba i apel svim građanima Srbije, ostanite kod kuće kad god to možete. Kad god možete, ostanite u svom domu. Još jedno pitanje za kraj, neću vas više zadržavati. Dakle, vanredno stanje donelo je i zatvaranje granica od, ako se ne varam, prekjuče uveče, je li tako? Ili tako od juče ujutru? Mi imamo potpuno zatvaranje granica od pre, čini mi se, dva dana. Pomaže zameriti, vojska, ali prolazi, jasno, mislim da je od juče ujutru od 8 časova. Mislim da je ranije. Ili prekjuče. Samo mi recite jednu događaja. Stvar. Koliko se tu povećalo angažovanje policije na graničnim prelazima? Na šta obraćate pažnju? Naravno da je dozvoljen samo teretni saobraćaj i to uz određene dozvole i tako dalje, i da pomaže vojska. Ovo je s jedne strane rasteretilo policiju, odnosno Ministarstvo unutrašnjih poslova, zato što više nemamo putnički saobraćaj, ni drumski, ni vodni, ni železnički. Nemamo uopšte, naši aerodromi više nemaju putnički saobraćaj. Dakle, osim humanitarnih letova i posebnih letova koji pre svega odvoze ljude odavde, dakle, strance, dakle, nemamo saobraćaj. I to nam je olakšalo i da kažem, smanjilo rizike. Pripadnici vojske su uskočili da pomognu svuda gde je to potrebno, pre svega u migrantskim kampovima gde oni rade apsolutno obezbeđenje i rade sjajno taj posao. Pomogli ispred svih bolnica sa patrolama i zaista to, ja mislim da je to umirilo i građani, jer to je posao koji u ovom trenutku policija nije mogla da obavi, prosto nemamo dovoljno policajaca. Ako hoćete, policajci rade sve ovo o čemu smo pričali, sve ove aktivnosti, da budu sa građanima, da pomažu, da nosi penzionerima namirnice, zajedno sa volonterima i lokalnom samoupravom, da obezbeđuju, da traže one, da proveravaju da li se... Nije meruju... vreme za deljenje na dobre i loše policajce, da, vreme ne, je na... Ne, u ovom trenutku zaista i vojska, i policija, i volonteri, i lokalna samouprava, zaista sam u tom smislu ponosan koliko sve funkcioniše kao jedan sistem koji pomaže da se mere koje je Vlada Republike Srbije donosila, da se poštuju i da na terenu imamo, da kažem, jednu vrstu jedinstva i da građani to isto prepoznaju i poštuju. I ja hoću da se zahvalim onim ljudima koji su angažovani i volonterima koji su se javljali na sve naše telefone, koji se javljaju dan danas, koji pomažu. Apelujem na njih da se javljaju dalje i da pomažu, da učestvuju u svemu ovome, zaista bez ogromnog broja ljudi ovo ne možemo da uradimo, ali isto tako moj apel je i svim drugim ljudima koji su kod kuće da tamo ostanu, da prosto ne rizikuju ni svoje ni zdravlje drugih ljudi i da nam tako pomognu, jer neko će pomoći time što neće biti problem, time što nećemo morati da angažujemo policiju da ga traži, da ga juri, da ga legitimiše. Velika većina naše pomoći ako ne bude problem. Veliki, veliki posao radi ti ljudi koji nam pomažu, jer prosto poštuju ono što se kaže. Dozvolit ćete da vas za kraj samo pitam da li ima nešto što vas nisam pitala, što smatrate da bi trebalo reći građanima Srbije večeras? Mislim da smo sve rekli, mislim da su apeli, hoću da se zahvalim naravno pored medicinskim radnicima i policajcima i vojnicima i svim onim ljudima koje, da kažem, češće viđam ovih dana i koje više imaju briku, hoću da se zahvalim zaista svim onim organizacijama i udruženjima koji su se javili da se stave na raspolaganje državi i stavili se na raspolaganje da pomognu pre svega u tim volonterskim akcijama. Prosto to je neka vrsta društvene odgovornosti, solidarnosti. Mislim da nam takva vrsta discipline treba. Još jednom molim sve ljude da poštuju one mere, da nam se jave, ako im treba bilo kakva pomoć, da nam se jave i preko sistema 192, preko volonterskih centara, lokalnih samouprava. Potrudit ćemo se da dođemo do svakoga. Naravno da ljudi ne očekuju čuda da budemo delivery servis 24 sata i da radimo samo za njih, jasne, nego prosto da to bude zaista onda kada je potrebno, onda kada je neophodno, da probamo da to bude zaista, da bismo imali snagu da to izdržimo u dovoljnom periodu da se ovo, da kažem, da se kriza završi i da nam pomognu na takav način, a mi ćemo se truditi da budemo tu za sve svoje građane. Hvala vam na izdvojenom vremenu, hvala što ste govorili za Nacionalni dnevnik i obratili se gledaocima televizije Pink i građanima Srbije.